iz namenskog žičanog kontejnera u reciklažni centar, iz reciklažnog centra u kompaniju za preradu PET ambalaže. Ovo je put od otpada do novog proizvoda. To je i cilj cirkularne ekonomije. 11,5 tona imamo ponovo i u prvoj turi smo imali 11,5 tona PET ambalaže. To je negde u prevodu kada skupimo skoro pola milion plastičnih flaša. Te plastične flaše se selektuju posebno i onda vršimo presovanje i danas je isporuka. Ova je druga po redu isporuka ovlašćenom recikleru i operateru gde ćemo da dobijemo jedan nov proizvod. Definitivno da imamo dobar odziv što se građana tiče i ti žičane kevezi se pune onakvom dinamikom kako i treba. Trudimo se da odgovorno upravljamo otpadom, to su neki prvi, da kažemo, i pionirski koraci u primarnoj selekciji otpada. Pionirski poduhvat u primarnoj selekciji otpada regionalna deponija Pirot realizuje kroz akciju Reciklirajmo za Pirot uz podršku grada u saradnji sa ekoreciklažnim centrom Amala 1. Jovanović ističe višestruki značaj ovog projekta. Za te aktivnosti koje mi sprovodimo imaju ekološki, društveni, socijalni pa tek onda ekonomski aspekt. Ekološki aspekt je da mi nemamo bačenih flaša svuda redom, odnosno pored reka i tako dalje. To je jako bitno. Društveni i socijalni se zasniva na tome da smanjimo resurse i zaštitimo ih, da manje proizvodimo plastične ambalaže. Naši partneri iz Male 1 su tu angažovani i tu se isto ostvaruje kod njih samih jedan prihod. Ekonomski je daleko manje merljiv i uvek smo zadovoljni ako imamo pozitivnu nulu. Mislim da je to dovoljno. Nadaju se da će se nastaviti ovakav odziv Piroćanaca akciji. Za ove namene postavljeno je 210 žičanih kontejnera u gradu, ali i na Staroj planini. Deponija je nedavno sa kompanijom Sekopak potpisala i ugovor o distribuciji PET ambalaže.